Poštovani gledaoci, poštovani pratioci kanala Regionalna karton televizija, evo mene kod šećera. Kao što sam se malo šalila u prošlom videu da nemam ništa protiv što se ljudi šale oko šećera, evo da vam pokažem da jednostavno šećera ima. Neko tako jedva dočeka da vidi da je policu praznu pa da snime, evo ja vam pokazujem. Jer prosto, evo crvenka naša, prosto je neshvatljivo da nema šećera kada smo mi zemlja koja ima fabriku šećera. Evo ovde piše da je ograničena kupovina na 2 kg, što se slažem, zato što ljudi, bre, mislim, kupuju kretene, uopšte ne treba. Evo ka? Evo, ja sam kupila kilogram, pa mislim, koliko vam kilogram treba, zašto vam treba? Onaj ko otvara restoran i pravi, ko zna šta, evo imate šećer i prahu. Evo, gledajte. Evo da ne bude da sad ja, što kažu, slika priča. Evo, ovo što je prazno, mislim, to su ljudi kupili, evo, ali ipak ima. Znači, ja sam najnormalno ušla u svom poslu da kupim sebi hljeb za sutra i, ha, tu ima, pa vidite. Mislim da se ne lažem. Ja tražim kafu moju, pošto jutro nisam pila kafu od silnog domaćinskog ponašanja, zaboravila sam da kupim kafu. Jutro se ustajem, nema kafe, super, ko velim, baš se pametno. Tako da, eto sad nešto ne mogu da se sjetim gde ovde stoji kafa, ali uporno ću da je tražim. Ma ima svakakvi kafa. Evo, kako god, pokazuju da je u Njemačkoj sve prazno, što je meni čudno. Evo, ovde ima svega. Mislim, to su neki planovi, ko zna kakvi, ja u to ne ulazim, nisam političar, niti sam strateg, ali se običan malićovi čuljak, što kažu ženski. Evo ga, moja kafidžonka. Ja ovu koristim, iskreno vam kažem, zato što, pa i liči mi na kafu. Ovo više nisu kafe, pravo da vam kažem. Kupila sam dvije kese za svaki slučaj, pošto ja nisam odgovorna ovih dana, ni zašto, iskreno da vam kažem, mnogo obaveza imam da mi je mozak na zlatnoj rezervi. Tako da će moji poznanici, pratioci mene razumijeti, mnogi znaju zbog čega sam ja na zlatnoj rezervi. I tako, Beograd je veliki grad i, kako da vam kažem, mnogo mu treba dok odiš do kuće, do posla, do ovde, onde, to je, meni je to sve napor, pošteno da mu kažem, evo, najiskrenije, ali dobro, htjela sam neki sir, onaj u onim kockicama što su zvali nekad Zdenka sir, ali ovde ga izgleda nema, možda i naćem. Uglavnom, eto, ja sam u stvari došla da vam snimim šećer. Evo ga, sirić. Tu ću završiti video da vas ne smaram sa prodavnicom. Tako, eto. Želim vam sve najbolje i doviđenje, prijatno.